Dobar dan! Hajde ninja! Ajem! Pa tu! Jedan jedan! Neizvijesna je! Tu! Dva jedan! Stavljamo krijeca, ću te zgubiti bez... Tu! Tri jedan! Pa pruži otpor ninja plavi! Pa tu! Četiri jedan! Daj mi crveni odmah. Jede mi crveni. A što ja pustim? Opa, opa. Tvoj. Opa. Nije. Opa, tvoj. Opa. Nije. Opa. Yes! Što i četiri, četiri. Četiri, četiri. Četiri, četiri. Ej, je tvoj. Ale, ale. I know. Daj mu ga crpni. Tu. Pa tu sreži ga. Ok, pove. Moj neko izama. Yes. Uf. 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 E tu. Jedna. Pa puži otvor opet. Ajde ninja! Ja balerine jebim! Pa to četiri jedan, hajde sad četiri pa, to sad ne mogu dobiti! Ninja! Ovo je tajnička! Ajde, ja imam pogledan da pogledam. Dobro. Hajde, slomi se. Vi konje. To nisam sa fantasa. Kako te zatoče nogo, sestri? Odma. 2, 1. Hop. Opa. Ne znaš ti, ne znaš. To. Skon to da vodiš, ja? Jesam, jesam. Ponijela na atmosferu. Tu ga vodi, ne može. Jebate, znači ja ovako samo držate. E, nogo, ovo je nogo. Znaš, to ga nakon. A daj, jela. Pa šta si? Pa imaš nogu jednu, a ne jedan si invalid. Dva, jedan. Nije dva, dva. Jele. Forme, ljudi, sad da. Šta mi ovo nije? Ajde, igra, igra, igra. Pa ja sam mogu upatiti. Pa napokon da je padne. Ajde. Ajde, pa to, drmi.
pad tvoj pas na glavu, to je čudo. Pa 4-2, idemo. Sad nas test music, sad moramo nekrički odgrati pobjeda. Crveni je pobjede, hvala. Ćao. Napuši od kuća se napuši.